Dobro jutro, Srbijo. Nismo ovako rano ustali ovog utorka da bismo vam javili da Ivana Španović nije osvojila olimpijsku medalju. Mi imali smo druge planove, ali Guto ne možemo da lažemo. Prosto kao četvrto mesto je četvrto mesto i ajde da budemo korektni, neuspeh. Pa za nju je to neuspeh, naravno, zato što je išla na zlatnu medalju, ali kad pogledate generalno četvrto mesto u olimpijskim igrama, za sportiste je generalno dobar rezultat. Dobar rezultat, ali 9 cm slabiji u odnosu na te kvalifikacije kada smo, evo, sedeli smo tu, pratili, bili raspoloženi i zadovoljni onim što smo mogli da vidimo, ali... Tako je, očekivali smo da će ona uspjeti da skoči ponovo 7 metara ili čak više od 7 metara, jer tokom priprema je njen trener najavljivo da ona može da uhvati skokove preko 7 metara, što ja verujem da može fizički, ali ono što kažemo u vrhunskom sportu kada se dođe do osvajanja medalja, tada više radi glava nego telo. Odnosno, što ja kažem, softver je bitniji od hardvera. Tako je. Ti hardver treniraš, ali softver podešava ono fino. Misliš da Ivanina glava nije bila podešena na pravi način s obzirom da je ušla i malo onako previše lagodno i ta izjava pred finale je bila samouverena i da je možda nije prijela uloga favoritkinje pred finale? Pa moguće, zato što ja mislim da je ona skokom 7 metara u kvalifikacijama pokazala koliko može. Ostale takmičarke su skočile manje i ona je verovala da će se tu negde oko 7 metara odlučivati o medalji. I bilo je pravo. Što je bilo u pravu i ona je to imala. Međutim, mislim da je sama ta činjenica da je zlatna medalja tako blizu sa tako skokom od 7 metara, jer podsjetimo u Riju 7.17 je skočila Tijana Bartoleta i uzela zlatnu medalju. Ivana je skočila velikih 7.08 i uzela bronzu. Možete zamisliti kolike su to daljine kad se tada odlučivalo. I mislim da sama ta činjenica da je medalja tako blizu, da je to nju sputalo. Da je ona nekako se tu, što se kaže, zastala, ili što se kaže choke under the pressure. Tako je. To kažu Amerikanci. Znači, ugušila se pod pritiskom u glavi. Evo, ja ću pročitati njenu izjavu. Nema potrebe da se posebno pravdam ili tražim razloge. Kako je, tako je. Neću ništa da pričam. Čekam da se sve slegne i da vidim šta ću dalje. U svakom slučaju, za sad ništa više neću da kažem. Ona će imati 32 godine na svetskom prvenstvu u Beogradu. Meni ova izjava deluje kao da je ona bila u šoku posle ovoga, jer nije očekivala da ostane bez medalje. Ona je mislila, mislim, bar ja tako, to je moje mišljenje, ona je nekako očekivala da uzme bar neku medalju. Ciljala je na zlato, ali je rekla, ok, ako ne uspem zlato, bit će bar neka bronza, srebro, bilo šta, to je stvarno uspeh. Međutim, samo četvrto mesto je nju šokiralo i pogotovo šokiralo što je Nemica, koja je mnogo slabija od njej po rezultatima bila tokom prethodnih godina, uzela zlato i ostvarila uspeh karijere. Tako da mislim da je ona ostala zbunjena i ta izjava odmah posle toga to pokazuje. Ali ima 42 godine, sve zavisi od toga kako se ona bude osjećala fizički i mentalno. Znaš, ipak na vrhunskom nivou već godinama Ivana skače, to su svetska prvenstva, evropska prvenstva, osvajanje svetske lige, i sigurno će nastupiti u Beogradu. Da, ja isto mislim. I sad, ona je nešto najavljivala možda kao oproštaj, ali nije htjela da kaže definitivno, ali ja mislim sad da će ona kad razmisli, da će ko Novak Đoković da kaže idem na medalju u Parizu. Tada će imati 34 godine, što opet nije nešto puno za atletiku. Znači da brišemo ovo, da vidim šta će dalje. Ivana, nemoj da gledaš šta ćeš dalje, gledaj samo napred. Ovo je bilo onako neprijetno svima, svi smo poranili jutros i sad će ona četvrta serija izgleda, mislim da je bila presudna kada je videla sebe da je pala sa postolja, po znacima navoda, prestup i posle toga nije mogla da se vrati više. Da. Pa možda bi bolje bilo da je, kažem opet, u kvalifikacijama skočila 6.75, nije daljina koja njoj pravi problem. Ona to skače bez ikakvih problema. Da je skočila nekih 6.80 u kvalifikacijama, čisto da uđe, pa da bude, što se kaže, ono underdog, što bi rekli Englezi. Odnosno, da bude u toj nekoj kao da nije ufigurirala za prvo mesto, možda bi to lakše bilo da u finalu skoči. Ovako je kao prva, najbolja ušla i to je možda malo isputalo. Ali ona ima dovoljno iskustva, tako da, ali nikad se to ne zna, uvek se to menja, tako da, kad ste u nekom velikom takmičenju, kad je tako blizu, to je to. Znaš kako, bronza iz Rija, bronza svetskog prvenstva u Pekingu, Moskva 2013. isto medalja, evropsko zlato, Amsterdam, Cirih, srebro, to je karijera. To je naša najbolja atletičarka svih vremena trenutno, tako da nema tu što da se spori. Ja očekujem da, ja bih voleo da ona se zainati i da proba u Parizu da
uzme medalju, ali godine stižu, dolaze mlađe takmičarke, evo Malaika Mahambo, tako da vidjet ćemo sva što je možete. Dobro. Dobra stvar je što počinju u ekipni sportovi, sutra imamo 3-4 finala. Da, tu na smo kraju, nekako... krajeva, ostali su nam ekipni da nam vade prosek, imamo još kajakaše, u stvari Milica Novaković, ja mislim da vozi još trku na 500 metara, u kajaku ima još jedan kajakaš, Stefanović, i ostale su četvrtfinalne utakmice vaterpolista, odbojkašica i košarkašica. Biće čupovo. Sutra ćemo vidjeti, sutra je dan za možda 3 polufinala i borbe za medalju, ili dan za pozdrav sa olimpijskih igara. Ja se za sada pozdrav samo iz studija Telegraf RS kroz sport, live blog je ceo dan tu i ja vas pozivam da u toku dana obratite pažnje na TV sekciju, imat ćemo jednu zanimljivu priču o Luki Dončiću. Ivana, još jednom svaka čast, borba, ali svetsko prvenstvo je tu, bit će bolje.